Rekao si da su Dalilire pare proklete. Da li si to rekao zato što te je prevarila ili zato što je odala da si promenio veru zbog nje? Ne, ja sam to govorio i pre toga. Ona može da kaže šta hoće. O, ja jedva čekam napolje. Nisam ja rekla da on promenio veru. Nema veze. Nema veze. Ja nisam, ja sam samo pitala Mensura. Ništa nisi rekla. Ništa. Ja sam samo pitala Mensura po čemu nije. Se braća. Ovo, on se ovo nije. Posle si rekla. Ovo nije. Rekla, reci ljudima. Ovo nije zadruga. Da ima dobro. Ne, ja sam... Zašto neka vrete su kod tebe? Ja sam pitala, da meni kaže... Čekaj, tamo. Dobro, dobro, polako. Zašto ne kažeš ljudima da si promenio veru? Klanjaš u džami, to je sad. Ja sam ga samo pitala koje si ti vjere ako slaviš i Đurđevdan i Uskrs i Vaskrs i Bajram. To je preko dana bilo. Okej. Postoji naponu, zna se šta je Dalila rekla. Za pranje ruku, nogu i pitao je... To je počelo tako, ali ona mu je rekla... Da to ne kažeš ljudima. Ja to nisam rekla ni jednog trenutka. Ali ako sam rekla u nekom trenutku, neka bude. I da se planja ovdje. Eto. Ovo, svako ko, da, svako ko je hteo da me ponizi, tiše, tiše. To će mu se vratiti. Da, da, što te bole te reći? O tebi se vraća sve. Pa te tebe reći najviše bole, jer ti znaš da je to tako. Moš mi samo molim te, nisam da zaboravio sam. Rekao si da su Daliline pare proklete. Da, da li si to rekao što te prevarila ili što te odala da si promenio veru? Nema šta ona mene doda, ja niti se plašim bilo čega, niti bilo koga, niti mene mogu bilo čije reče da poljuljaju. Neka se plaše oni za sebe. Ovaj, svako stoji, ja stojim i sve što govorim, rekao sam, stojim pri svemu tome. Sve što neko hoće da kaže meni, mogu da potvrdim, ne moram. Mogu da sačekam pravi trenutak da li ću nešto reći ili ne. A možda ima i narod pita, pa živi bili pa videli, pa kako ko nešto meni, tako ja u njemu. Ovaj, ja sam to rekao zato što uopšte postupak kao postupak, a inače rasprava je krenula tako što je mene spominjalo 100 puta Mensuru kako smo mi braća, pa onda krenulo nešto oko vere. Čekaj, oko vere. Ničo. Ja sam čutao. Prvo što sam prokomentarisao, pošto se non stop aludiralo na to da sam ja promenio veru, ustao sam i rekao sam ako ćemo već da pričamo o veri, da ti odgovorim na neki verski način, da si haram zaradila ovdje svoj novac na lošu stranu i da nećeš moći da ispuniš ono što si htjela. Nema, nema, ti džabe. Ti znaš da ti ja moći. Pa neće moći. Ne možeš kurvanjem oca poslati. Pa ne možeš, da. Tako je, ne možeš time zato što to su bludni postupci. Sve ono što je prikazala je blud, to ostaje upamćeno i na osnovu tih para ne može da uradi ništa. A pritom... Mićo! Nema veze, ajde. Ja ću opet... Kako? Bitno je da ćeš ti uraditi. Bitno je da ćeš ti uraditi. Ja ću opet negdje da imam zadršku, da ne bude da ja sad tu nešto provociram, udaram niska, bla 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 bla. Opet mogu da zveknem po nogama, da bude to ono što bi se reklo na kosine. Ali nema veze. Ali nema veze. Zveknu je nju život, zveknujući dalje. Tako da, što se mene tiče, to je to. Jebi ga, ti Sanju napadao kad je Sanja rekla da ću ja izaći odavde, da ću čupati glavu sa kose i ovo ono. Ti je napao, rekao da ne treba da se sladi, a sad se ti sladiš, kažeš da ću biti u depresiji, da ću možda izvršiti samoubistvo, to su tvoje reči. To si sama rekla. Ne, to je on rekao sada. Ma na radiju si rekla ti danas, žena Božja si. Alo, ja znam šta sam ja rekla, ali on ustao sada i potvrdio priču i rekao da će on, da ću ja posle ovog realitija završiti u depresiji i da ću na kraju izvršiti samoubistvo, to su njegove tvrdnje. Ne, a ja sam za sebe rekla, sama za sebe sam, vi ste retardirani. Ja posle ovog realitija, ne znam šta će da mi bude, to je moja lična stvar, šta će da bude, to si ti tako rekla. Da. Okay. Ja sam naravno rekla i do sutra, ovo možda se nađem u crnoj hronici ili ne znam nije šta, ali on je ustao da potvrdi tu priču. Znaš, pitanje je sljedeće za Miljanu i za Zolu. Tražila od njega pomoć neku.